da bude više ovde, razumeš? A šta ti je problem? Sve mi je problem. Šta? Sve. Evo, jel možeš reći o čemu se radi u prilike? Da. Šta je izašlo napolju nešto o tebi? Uau, joj, koga boli kurac, šta je izašlo napolju? A to tek. Znaš šta je o meni izašlo sve napolju u životu? Svako ko te vidi napolju na ulici, reće i vid ove Ane i zadruge, htje će se slikat s tobom. Evo, ja ti to garantujem. Ja želim da budem to što ti kuć. Imaš problem možda s nekim svojim bivšim momkom što si bila s njim, to sam pričala, pa šta sad? Da. Možda ćeš riješiti taj problem, kad izađeš, sve će te popričat, ili će te biti dobri ili nećete. Nema tu 70.000 varijanti. To isto se desilo i da sad izađeš. Razumiješ? Da, ali ja da izađem, ja ću sedati kući i to gledati, neću biti ovde. Ovde ne znam ni šta se radi, neću da moji gledaju te sve stvari, razumeš? Ma ti ovde ne praviš nerne slomove, ti ovde nisu radila. Znam misli kako je ovim roditeljima što gledaju ovde svaki dan. Ne pravim nerne slomove samo zbog mojih, ali ne mogu više. Ali dobro, šta ćeš sad? Iz tog razloga sam ja plakala kad su mi rekli da će on ući zato što su mene moji gledali u najgori mogućem izađeme zbog njega. A čekaj, šta bi ti trebala da se dovedeš u situaciju da platiš 50.000 eura? Boli me kurac. Boš ti si normalna čoveče. Zbog čega? Što su ti postavili hipotetičko pitanje? Ne mogu. Ne mogu, razumeš? Ne mogu više da budem ovde, ne želim da budem ovde, ne mogu. Pa smir se, Ana, nikom se ovdje ne bude. Jel ti stvarno misliš da postoji osoba koja se ovdje bude sad? Pogotovo sad prestaje. Ja sam ovdje ušla da bi se sklonila od njega, razumeš? On meni napolju pravi haos. Dobro, šta ćeš sad? To ćeš reći kad izađeš. Da, ja hoću sada da izađem. Da, ali ne možeš ti sad izaći, praviš sama sebi problem za koji ćeš se kajati. Ma, boli me.